I pozdrav svima ljudi, dobro došli na epizod na mome kanalu i danas ćemo raditi petit challenge, sam to smijem petit. Evo ga tu je. Prihao smažu rampa ispravljam za kamiju. A tu krivu ćemo ložiti. Živi. Teraz se mačkate počnemo. Telefon koji ste bili u prošlim epizodama. Evo. Evo ovako sad puštam. Malo ćemo probati. I ostao još jedan. Nisam uspio. Znači, sad imamo nekoliko challenge na kanalu, imamo Fanta challenge, Petit challenge, Kotka challenge, imamo mislim još jedna, ne mogu se sjetiti koji je, Golden challenge. I ljudi dragi, danas ćemo napraviti video od 1 do 5 najboljih youtubera. To će biti sad, neće biti u ovom videu. Znači, eto, u subotu možda i bacim ili nadalje neki kratki vlog. Onda sam ne može snimat, pošto rekao sam u onoj epizodi, on je obrnuto smenio, vidi mene, noći pa sam burio zaspo. On je obrnuto smjena od mene, jebim ti Peter Pana. I eto. Dobar ljudi. Šta je? Evo me sad snimam, haj. Jesam, uzeo sam petit. 4. Haj. Mama.
kao što sam rekao, to. Znate što sam ovim putem moći nešto da reći. Evo da, ako si gleda ona sad, ako gledaš ovaj video, onda sam došao kada sam jela lakan. To sam napisao u Kockan challenge-u. Sam, što mašeš rukama, ha. Vi što mašeš rukama, tako da danas ko mahanje ruku što sam dolazio. Eto, neću. Dobra flaša. To je bilo to za ovu epizodu. Pozdrav.